ti isto ne vidiš crni hleb nigde, tako? Ne. Ne vidim ja, ne vidim. Onda tražim jedne kese za smeće, zaboravit ću posle. Ili to kad dođem na red? E, aj kad dođeš, otim i kontakt, tis, tako održavamo na red. Okej, okay, valjda neću zaboravit. Znači, neko kad... Tetkim se mi. Kad čine pored ovaj, poremetit će mi se. Blažno. 28. Mišem. Ajde, čekaj, ajde, možeš, ajde. Još mi... 320. Oh, ajde, koliko je ovo, 500? A šta bi mogao da izbacim da mi uđe ovo? To može ti uđe svašta, da. 80 skinem. Evo ovo. Evo. Može, ajde bacim. Ne ovdje se sprdaš. Dobro, šali se. Šali grlo i kašlja. Šali se. Pa to je to, da. Jebi ga, ovo mi je... Tebi izgleda kao da se sprdam, ja. Daj mi novo. Čekaj da ti ubacim ovo. Da se sjedu. Hvala. Hvala, hvala ti. Mogu? Mogu da ja polako, da se ti tvojimo nje novi. Jel sam ja gotova, jel tako? Jesi. Dobro, sedu. Dobro, nikse. Ma imate mnogo više. Koje na vratima? Ajde, jel ti završavaš? Bane! Mora lova se broj. Ajde, Bane! Ajde, samo mi pomogneš do kapije. A samo još da završim sa spisom. Imam sve, jako puno. Do kapije ove pare kesa vi, brate. Moraš mi dati pare da izvojiš. Daj pare, bre, tamo. Ali imamo od tri njih različite. Sve ide na džumle. Svakako ide sve zajedno. Postavira se. Okej. Znači ovdje treba da bude 3000. Hvala, čao. Čao. Čekaj, gdje je Miki? Jesi ti završio? Evo, čekam da ti daš pare da izbroje ljudi. Daj mi jednu kuku. Oco, ti dam odmah pare za Miki, 6 puta i onda ja. I nema više LD-a? Ne. Tri. Biće vesela nedelja. Samo sekund. Ali ne možem kupi preko reda, preko mene? Može. Može, a? Ovdje treba da bude 4, znači 3, 4, 7 zajedno. Ovdje prvo nema hiljada evra. Dobro, možda će negdje nešto da fali, ali oko 7 treba da bude. 3 tosta, 7 pašteta. Ovdje imaš 3, 40. Paštete, gdje su? Jel ovo pa? Jesu. Jel jesu? Evo ga ovdje. Imam Marlboro, a? To skupujem.
A koliko košta danih? A Marlboro 300. Jel ja uzimam, jel su ovo te paštete, jel ovo to? Jel to valja, ne valja? 2, 4, 6, 7 pašteta. Jedan kečap blagi. 4 Coca-Cola. Dobro, ovaj drugi. Šta je si? 6730. Stanija. Koliko? 6730. Okej, to je to otprilike. Četiri... Može kilo krompira. Dva puta. Jabuke ima. Šećer. E, si mi ti dao svoj novac? Kako se zove? Pele, Petre, daj no, lovu. Ne, ne, ušteo, pet kutija. Šest. Pet, daj meni jednu. Da, i sad si kupio sam LD, ne meni jedna kutija je. Viki, A nemam neko, traži Marlboro, prošli bih. 3, 4, 6, 7, čekaj, treba mi još, znači, ovdje... Čaj, bir, sleš. I kafu. Ja uvek kad dođem broj tu lovo. Petre, ali znaš gde stoje viršle, ne vidim ih. Da. Ali vi radite svuda, ja nisam obraćao pažnju, ja se ne kockam. I onaj dan slučno vidim nju, vidim tebe. Ja rekao, vrate, ovo... Samo promenite majice. Ja ne vidim gde sapu zaveš, izvinju. Evo ti ga ovde, Merix. Tebe gotive, meni neće ništa kaži. Kao imaš oči pa traži. Običan keks, jel vidiš? Koji će ovaj zlati pekan? Na njega mislim. Jel to koliko te para? 158. Verovatno. Ali imaš po koji. Pim Petra. Ovog. Petar se zove. Da. Aaaa, ne ule. Deci. Pa da ti ime upišemo da znamo posle koga da otimo. Šta je Stanija? Mala sam. Nisi, baš ti top. Ja ne verujem koliko moram stvari da uzmem. Ja ovo neću umjeti. Ona je jedina se javila kao muško. Ja sam kreten. Sir, gorana, keks, mleko, sir Zdenka. Daj sve pare koji ima. Aha, sve pare koji ima. Sve. Je sir Zdenka, jel znate? Bra. Izvini. Sir Zdenka. To me u frižideru. Pa vidiš bre, Stanja. Ne u tom. U drugom, u drugom, u drugom. Evo, skroz levo, drugi graf. Ah. Ej, ovaj grašnik si rekla da ništa ne valja, a? Uski s nečim ga otvoriš. Da. Tako ako možeš sve odjedno da pojedeš, ali skup je. Šećer, pirinač. Evo ti ovaj tvoj skup. Ma to mi za Subotičku, one, brate. Čaj. Vidiš li čaj? Čaj. Ja ne vidim da njegu imaš. Koliko mi ova zadruga promenila, više mi se ne pije, spavam, jedem. Znači, vrate, ovde je načekli nikog na Balkanu. Čaj, jedno ga tamo, okej, okay, čaj, kafa i kese, to je poslednje što je ostalo, to je to. Nisam taj šarci moša. Najbolje stoji. Taj šarci. Mensur mi rekao da mi katastrofa stoji i da ga više ne oblačim. Ne znam, ja sam gradski lik. Ja. Pa, majki, najbolje stoji. Nije bezobrazan, ali topi. Ja, ima krem bananica, mora kupi moje pralame majice. Škoda. Jel imate kao male krem bananice? To nema. Molim. 12.880, Petre. Molim. 12.880. Važi. E sad mogu ja, a? Ješ malo. Mrk.
Mrvica, mrvica keš. Da. To mi je za nič. Cigarete su po početku ili na kraju? Na kraju. Prvo ovo mora da kupim, neće da mi drobijaju. To nije pile, to je kokoška. Pile je malo, tako? E, to je za Miću. To samo spustimo tako tu. E, super. Evo sad ovo. Koliko sam skucao do sada? 1760. Dobro. Ja sam seljak, jedem na rezi. Ove moje kokerke jedu samo tu njevinu, to u komadu. Ja idem po štetu. Aha, neće, sad ću da vidim. Da brojim dok si rekao keks i onda krenem da množim. Nemoj, brate. On je do mene!